Pa ne smem mnogo da gledam, ali dovoljno sam video. I dolar s mojim likom. Nisi video? Ne, evo sad. Nisi video dolar s mojim likom? Ne. Kako ne znaš, ko ti to nije? Kako ti nisu to informisali? Molim te, pogledaj, ovo je specijalno kreirano za mene. Mislim, važim za informisanog čoveka, ali ovo je stvarno, ovo treba vidjeti. A vidi, propustio si ozbiljne informacije. Da? Želim da se zahvalim. To je devoj...